Godina je brzo prošla, a uspesi se stalno nižu. Sa sigurnošću možemo da kažemo da je Pirot grad kojim se ponosimo. U godinama koje su iza nas, Pirot se mnogo promenio, napredovao. Između dve akademije za godinu dana, mi smo svedoci mnogih promena. Protekla građevinska sezona bila je prilično ambiciozna. Završeno je oko 40 infrastrukturnih objekata, projekata, u gotovo svim delovima grada. Dosta je urađeno i u selima. Skoro 3 miliona evra bila je vrednost investicija u 2019. godini. Svedoci smo da je velika većina ulica asfaltirana i da je Pirot blizu zacrtanog cilja. Asfalt do svake kuće. Radit će se na tome i dalje. Ono što je obećano ispunjava se svake godine. Projektno-tehnička dokumentacija se sprema ili je već kompletno spremna za početak realizacije ključnih projekata za grad Pirot. U narednoj godini grad će početi izgradnju otvorenog bazena, potpunu rekonstrukciju doma vojske, pirotske gimnazije i bolnice. Izvršit će se sve pripremne aktivnosti za izgradnju doma za stare, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, kao i rekonstrukciju zelene pijace u Tijabarinu.